Mogu li da vas pitam? Kako kukuruz? Dobar dan. Ajde vas da pitam. Kako kukuruz? Dobar je, dobar. Je dobar? Dobar je. Jeste obrali sve ili još radite? Jesmo, jesmo, obrali. I koliko će da ispadne? Pa ne znam koliko će da ispadne na ovu njivu. Gazda, on će da kaže. Evo ga gazda. Gazda, kako je? Pa, Boga, Bogu na fala, nije loše. Kažu da je kukuruz jedino dobro prošao. Pa, Boga mi jeste. I kol... Prošao je, ja sam sadio neki, kako beše be? 20 hektara. Ma dobro 20 hektara, nego na... Seme. Aha. Tako da sam jako zadovoljan sa to seme. Mada... A koje seme se sad? As. Da. I... Ali ovaj, vidimo i ovi drugi ljudi su sadili neki naši 680, 640, oni su dobri isto. Koliko će ovde ispadne po hektaru u proseku? Pa što ja znam, ja sam 25 ara, ovo mi je treće kola. Trebalo bi da bude to maksimum. Recimo koliko je to? Pa šta? 5, 6, više? Pa možda će da bude i 5 tone po hektaru. Kukuruz ispade najbolji? A, ovaj kukuruz sam ja sadio, on ima više redova i puniji je, tako da 680 je dobar, ali ovaj je još bolji. Drugi usevi nisu bili, bog zna kakvi, pšenica kakva? Pa detelina je bila dobra, detelina ove godine je bila puna... Pet puta je košena. Onda pšenica, ako je na vreme ovaj, prskana i očuvana od one koliko pšenica nije bila loša. A ne beru svi? Što kasne? Što čekaju? Pa to je individualno. Ja berem, samo sam sadio tu parcelu, a ima ljudi čekaju berači, tako da ima i toga. Dobro, neka se sreća. Hvala, živio bi. Srećno.